Milan Milošević, nakon što je prekinuo saradnju sa televizijom Pink, reši da se malo povuče iz medija. Ipak, vest da više nije voditelj zadruge nije zvanično saopštena zadrugarima, te su po Beloj kući počele priče i teorije. Jedna od njih je da je Milošević poginuo, što naravno nije istina. Ili moguće da je poginuo stvarno, pitao je Zvezdan Anu. Šta pitaš ti to mene, čoveče, ko bre, bila je šokirana Ana. Milan, voditelj, rekao je Zvezdan. Bože svašta, izjavila je Ana. Nakon ovih priča Milan Milošević se oglasio za medije. Takve priče su jezive, mnogi javne ličnosti su prošle kroz to, te laži svakoga mogu da ubiju. Hvala Bogu, živ sam, zdrav sam, evo me u Budvi, odmaram. Ne zanimaju me gluposti, rekao je Milan.